Ovo nije klasična epizoda za Ceo Stories, ovo je epizoda samo u kojoj želim da obeležim na neki način 1000 subscribera koje sam dobio pre neki dan. To je već sad, nije više ni 1000, malo više od 1000 je sad, i da vam predstavim novi intro koji je radio moj drugar Velimir Picasso Kondić. Čemu se radi? Želim da se zahvalim svim ljudima koji me prate, svim mojim subscriberima. Njih, evo sad ću da vam kažem tačan broj, 1048 koji su kliknuli subscribe na Cojin kanal. I želim da se zahvalim svim ljudima, a njih je 1488 koji su kliknuli na like za Coa stranice. Želim da se zahvalim svim vlogerima koji promovišu Cojin kanal i Cojinu stranicu, i Coa radi to kroz sve svoje klipove. Možete da u deskripciji vidjeti kanale svih balkanskih vlogera. Ja mislim da sam sve stavio, ako nekog nema neka se javi i bit će među njima. Sad prelazimo na drugi deo epizode, to jest nije ovo epizoda, je nešto između, a to je, kažem par reči o mom novom introvu koga ćete vidjeti na kraju, i time će se završiti ova kratka epizoda. Radio Velimir Picasso Kondić, link njegove stranice ćete pogledati dole. Brate Konda, hvala ti, šta ti kažem, prezadovoljan sam introm. Intro kide, brate, intro kida. Nakon što pogledate intro, vi ćete dole u komentarima prokomentarisati sve to. Samo za kraj da zamolim nekog od vas koji ima želju, čisto da, ako želi da odradi neku sličicu za Ceo Stories, da postavi to, i eto, ja ću to skinuti, staviti i eventualno u nekoj epizodi možda prikazati. I naravno ta sličica će staviti stalno na onom, pošto sam malo slabiji sa Photoshopom, pa bih želeo što više sličica na temu Ceo Stories da imam. Hvala vam svima što me pratite, da ne dužim više u nastavku klipa, pogledajte intro i komentarišite, subscribeujte i šerujte neki starije klipove, baš i ne morate jer nije nešto ni smešan, nije naročito, ovo sam odradio samo čisto da bi zabeležio neki period svog snimanja, a već je 9 meseci kako snimam. Pozdrav sve vaš Coa, u nastavku pogledajte novi intro za Ceo Stories.